Čau svima i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo igrati Minecraft. Tako da na telefonu trenutno igram. Da mi ne zamerite, tako da... da. Ovako, igrat ćemo Survival. Svet će da se zove... Nam pojam. Iskreno da vam kažem. Drmno. Oh my god, tako je muđa smo, ajde. Drmno puta dva. Lol. Lako ću pokazati. Ako želite poseban video o tome kako možete da skinete iPhone moguće, pišite mi u komentarima. Okej. Okay. Samo da vam kažem da se previše plašim onih creepera, zombija i svačega. Tako da, možemo da krenemo. Čitaj se. Ok, ljudi, ipak sam odlučila da ću igrati na mom serveru. Možda imam i krevet i sve, znači da mogu da prespavam. Zove se Pipi. Okej, nemojte mi pisati u komentarima, please, da kupir muđu. Znači, meni je on presmešan youtuber, znači obožavam da gledam. Ali pogotovo Minecraft videe i svašta nešto. Znači, ove reklame me dosađuju. Tako da, okej. Okay. Učitava se. Oma ja, evo, ja sam gledana, brate. Sudim da li dan napolje. E, nije. Čekaj, moram ovo da pomerim. Tako, mislim, neću to, ajde, ovdje gore. Ne, ovdje. Ok, nekako tu, ne ovdje. Spavam. Ok. Ovdje. Šta hoćeš? Ko je ovo? Šta se upravo desilo? Nisam ovo uopšte očekivala. Šta je ovo? Kapa neka šta? Juče sam ovo skinula, nema pojma nikako se igra. Ne bih, to ćemo ostaviti na ovom. Ok, idemo sad da tražimo nešto. Ponit ću ovaj glupi pickaxe. Šta mogu još? Ponit ću da jedem. Ako slučajno gledi. Mada ne vjerujem. Samo da mi ne izgleda neki Robin Hood. Ne, majko. Još nisam sigurna. Ako mi periđe svaki slučaj. Da znam da se odbrani. Da mu ovo ruka. Ovo je malecka. Što me nervira. Mozak da stavim kod ostali mozgovi. Idemo sad da tražim nešto. Ići ću u druge strane. Pa ako umrem, umrela sam. I onako je ovako ništa nam posebno. Bilo bi super da nađem selo, znači... Mislim da ovdje nema to selo, dobro. Na telefonu. Ja igram, ja imam Minecraft na kompjuteru. I igram ga... Čekaj, ja se orijentišem prvo gdje idem. Dobro, imam samo prvo. Majko, poginu ću. Ovdje, ih! Neću da umrem.
majku. Ja sam kao čale, ali bukvalno ne znam, niti da čitam engleski. Čitaj kako je napisano, lepo čovjek kaže. Što me diraš, brine, te ja tebe diram, pa ti mene ne diraš. Dođi. Ja ga ni ne diram da bi on mene dirao. Nemam više pikex s nas. Vraćam se kući, ne mogu više. Iznervirana sam sad. Moj pauk me napa. Te vuno. Ja pa... nemam pojma, ja više. Ok, vraćam se. Ovaj video će jako da bude tuk, tako da obavezno ga lajkujte. Ako želite drugi deo, pišite mi u komentarima. I ponovo je tu pauk, ja osjećam da je tu. I ponovo će da me napadne. Hoću da crknem, da se teleportujem u kuću. Ajmo peći. A nije. Neće da me vrati od početka, ne brinite. Čujem nešto. Paukat. Što imamo vidjeli oči? Vratite se njima da vidite, znate koliko je creepy. Šta radim? Ok. Evo mi je kuća. Vidim da ste ga vidjeli, nema veze, nebitno. Utišu si. Sad. Pripremite se za nešto. Imam da se borim protiv... Imam da se borim protiv... Ovakvi. Idem u pećinu. Mrao, ja sam gladna. Ovo sam jako pala, tako da... Tu nećemo. Ja sam pomisla ovo krav. Ali bukvalno. Mi se baš. Koji sam ja kralj. Odmah naletim na pećinu. Treba sam pike da tamo ne znam. Sada. Bježi mi odavde. Ja ništa ne vidim da li. Uspela sam da izađem na garden napokon. I eto. Znam da je malo glupo bio video. Ako vam se dobro znam, lajkujte, komentarišite. Lajkujte ovaj video ako želite drugi deo. Nastavak, tako da vidimo se u sljedećem videu. Ćao!